Kad je u pitanju Pirot, dođo smo do kraja jednog čudnog prvenstva koje je imalo ružnu jesen i mnogo bolje dođe ga i ostane tu uz njak i mnogo bolje proleće. O jeseni da ne govorimo, izvukli smo neke povuke, a šteta je što je ovo proleće. Tako kažem, već se završava, možda bi mogli da, da možda nešto više uradi. Da slavimo danas, da. Ali dobro, nadam se da će sledeća sezona biti bolja i da ćemo sledeće sezone da se rade mogli, ali lepo ste rekli, prva polusezona, jesen je za zaborav, malo smo igravali ekipu, nova ekipa, znate kako smo i počeli tamo u julu, tako da ne pričamo o tome. Ova proleći deo sezone je sasvim druga priča, mislim da imamo dva poraza samo. Da, dva i dva. Dve nerešene i dva nerešene, poraza. Tako da. Je, tako je. Mislim da je prilično uspešno završena. Na nekim utakmicama smo davali kao i danas, da su 6-7 golova. Uživala je publika, tako da sve u svemu drugi deo, da. Svi bi trebalo da bude zadovoljni. Pa ću ti još nešto da te pitam.